Veliki pozdrav svima ljudi moji, Kiwi sa vam ovdje. Dobrodošli na moj kanal ljudi, dobrodošli u novi klip na mome kanalu. Znači dobrodošli u novu najjaču reakciju na Balkanu. Dan bre. Znači ljudi moji, danas ćemo reagirati na matursko veče, moje matursko veče iz 8. razreda. Pre nekih možda 4-5 dana sam odradio reakciju na matursko veče iz 4. razreda. Vi ste taj klip baš dosta dobro podržali, tako da ono, ko nije pogledao, link je u deskripciji, obavezno ko je da pogleda. Znači danas radim reakciju na 8. razred, tako da vam našao sam disk maturske večeri da vidimo kako je to Kimi Šmikerica bio brat u 8. razredu. Znači kako Šmikerica sa kosom na stranu, šala na stranu, rolali smo kroz kraj, gof dvica me dovezu u škole, razumijete vi to, jer nam se može. Evo, kao što imamo, počinje matursko večer dominacija. Buga, ja sad nećemo reklamiramo, vrte, fuck off. Evo. Pogledajte vi koja armija ovo došla da podrži time, pogledajte vi ovo. Armija puna džaka. Gledajte. Opasno, znači opasno dragi na matursko večer. Snimio je dronom to, gospodin. Najjači profesor, znači, ljudi moji, ovo je najjači profesor ikada, znači. Evo, ovo je profesor, šta ti vam zakrišiti, to je najjači profesor od svih, znači najjači lik, najbolji čovjek na svetu, bukvalno. Kakva kolijana, vidite ovo. Dobra je sad dosta ovih sprnji, idemo kako smo ulazili. Evo, čekaj, ovo je drugo lijek, nismo ovo mi. Nećemo posle mi, znači. Čekaj, idemo. E, sad je moje najjače odjeljenje na Balkanu, bukvalno bre, kidamo sve, Balkan lomimo. Evo smo, sad smo mi. Ne, vrati, koliko nisam ono, od 8. razreda nisam odgledao, kako sam uzeo disk od 8. razreda nisam odgledao. Prvi na mjestu je moja razredna Vesna i Brnja, najjači lik u gradu gdje je Brnja, brat. A iza je druga razredna. I učiteljica, ovo je mlade Franca, mislim, bože, strašno, Franca. O, evo smo mi! Evo smo mi! A ja nisam izgledao da si vam kao u osmi vas. Čekaj. Evo, čekaj, sad je opet moramo da vidimo. Ja se izvinjujem. Evo smo mi. Brnja, Mladen. Ide Janko, znači ja imam, tada se nismo ni odvajali bukvalno. Evo ih, Šmikerčine, prvi je Janko, iza njega znači vidite. Prvi je Janko, a iza njega ona Kimi najjači, vidite taj osmih Šmikerski bukvalno, a? Vidite, tu je Neca, Šmikerica. Toto, ma ne, Šmikerica smo bili svi brate, to je Keškolica, Šmikerica. Evo dobro, to sad nije bitno. Evo smo, opet smo. Nesu ništa mu ne, ja smo mrtav od ruku. Evo ga vas, evo. Ovo je lik što je prošli put smije sam sa sve, vidite ga, provalite ga sad ovo. Provalite ga. Vidite si uzimo telefoni, pogledaj. Šmikeri najveći na Balkanu. Koliko vreme leti, brate. A gdje sam ja? Brate, mene me nema ne na mapu, sigurno sam otišao da ukradem neki sok. Na, evo smo kjercmi! Evo smo burazi naši! Ja jako vidio, jako glošar pored mene. Nismo seli pored ove devojke što izlazimo, nema smo se ja i ovim seli, brate, znači, može nam se. Evo smo opet ovdje, promijenili smo posle 100, opet smo seli jedan pored drugog. Koliki glošari, brate. Kojega vlada? Što je vrati? Šta gledaš? Pogledaj ga prvi! Pogledaj ga prvi! Ne, ne mogu lupa. Pogledaj ga prvi! Pogledaj ga ti, provali ga dečka, molim te. Provali ga suze u očima. Provali ga ti dečka, ništa mu nije jasno. Pa
pravimo prvi plan. Kolce se samo rola, Raša sada baca rime, dok Miludinku za ruku faća i sada kime baca, i sada kimi baca to digni tu ruku vist, jer sada mi rolamo taj naš kviz. Bacam rimu, bacam freestyle, jer mnogo sam lud i mnogo, mnogo sam ja. Mislim, ne vjerujem da sam igrao kola, ne sumnjam. Evo sam, ovo je moj odljenje. Gledaj, pogledajte ovi kokošari, brate. Ćevapi, ćevapi, klasi, ćevapi. Ćevapčiki, sve. E, ovo je brat Mjaca, znači to je klošar ovaj u crvenoj. Če, klasičan klošar, znači klošarko. Šalim se, ajca, nisi kljoša, djidjidjidjidju. Čekaj me, brate, gde sam ja se baš ime? Nemanjen na mapu, evo ga, pacovče, pacovče, show me, to je brat, show me. Gledajte vi ovo, brate, pola si sedan na telefone, umorili se, brate, ne, opasno je motorsko bilo. Nije loše bilo, znači, dobra organizacija, to je najbitnije. Ma, brate, sigurno sam neku feštu pravio tu, evo sam, be. Evo sam vam, pogledajte me, vidite klošara. Vidite ovo. Evo smo, tu smo nek, tu smo nek. Brate, nigde me nema u snimci, znači. Pogledajte ovo, evo Leontino, klošar, brnja tu, to je brnja. Brnja vrlo brzi, to je brnja ovog klošara. Karakter mi je nula, ali ću se zakunem. Te bra, ne znam što kuda sam abegar. Evo sam me, gdje je, pogledaj. Pogledajte klošana. Pogledajte joj, mrtavo drogo, ništa mi nije jasno. Što li radim, s koga li igram, ja ne znam. Pokaži ti mi s koga igram, molim vas. Na Janka ne vidim nigde, brati, on uopće ni igrao. Ima nas, hoću odanjem jedan kadar, znači, ima nas. Gdje smo mnogo bile jaki. Op. Nije to, to nikom dao. Evo, ovo su bile tortice. Koliko je bilo ludo, brate. Ne, nije bilo loše. Evo ga! Pogledajte kako igra jako, pogledajte, provadite ga, dečka. Provali ga, provali ga. Gledaj ga, evo. Što je igrao, ja ne znam, ne znam s koju pesmu igra. Pogledajte ga samo, dečka, pogledajte. Ne, mnogo ludo, dečka, mnogo. Gledaj, kako zna pesmu što peva, ja ruku ću da isečem onda. Gledaj ga, gledaj ga. Provali ga, provali ga, dečka, provali ga, hoće da ga izvuče stolicu kad sebe ovaj. Gledaj ga, kakvi klošari, brate, klasični klošarče, evo. Lele, koga smo ludi bili, brate. Provali ga, provali ga. A to je bilo to što je bilo. I to je bilo to za ovaj klip, ja se izvinjavam što nije bilo baš detaljno kao prošli sve, jednostavno ovaj disk nešto mnogo secka, jer je valjda ogrebanje bi ga stavili 3-4 godine, 3 godine, a ogrebanje, ja se izvinjavam što nisam sve snimao detalje. Obavezno stavite like dole, znači najjači like na sve to stavite, to je bilo to, mi se vidimo u narodnom klipu, a do tada želim vam veliki pozdrav.